Danas imate situaciju da su opštine sa najvećim natalitetom u Srba upravo ovde na Kosovu i Metohiji. Pogledajte samo koliko se beba rodi u Gračanici. Rađalo se više, nije tako, gospodin. Pogledajte koliko se beba rodi godišnje. Pa niste u pravu. Više, ja ovde živim i u pravu sam. Ove godine se u Kosovskoj Mitrovici će se roditi, mislim, 100 beba više nego prošle godine. Dakle, vi to znate? Pa bio sam tamo. Dobro. Zna li, evo bližimo se i kraju, zna li Srbija uopšte u kom smeru idemo kad je u pitanju Kosovo? Dakle, jak da... Gde si? Majko je! Joj, majko! A ne znam se da li je luđe pitanje ili odgovor. A niste u pravu. Više, ja ovde živim i u pravu sam. Ove godine se u Kosovskoj Mitrovici će se roditi, mislim, 100 beba više nego prošle godine. Dakle, vi to znate? Pa bio sam tamo. Dobro. Zna li, evo bližimo se i kraju, zna li Srbija uopšte u kom smeru idemo kad je u pitanju Kosovo? Dakle, jak da... Gde si? Majko je! Joj!